Nakon duže pauze, Novi Sad ponovo je mesto održavanja jedinstvenog žur buvljaka. Ideja buvljaka vrlo je jednostavna. Možete doneti sve što vam padne na pamet i odneti sve što vam se svidi. Ili samo doneti, ili samo odneti. Na buvljaku novac je bezvredan. Kako iz organizacije i sami za buvljak kažu, žur buvljak znači poklanjamo, razmenjujemo, recikliramo, družimo se u našem klubu i dvorištu uz muziku i piće. Raskrčite vaše ormane, tavane i ostave. Sve što je ispravno, upotrebljivo i u dobrom stanju je dobrodošlo. U suštini ovo je krenulo kao ideja volonterske jedne grupe koja se okupila ovdje kod nas u infoteci još pre 4-5 godina, tako da su se buvljaci u početku održavali praktično jednom mesečno, onda je to prešlo neki sezonski ritam, tako je dinamika bila. Sada smo već napravili jednu malo dužu pauzu zato što smo imali jednu drugu vrstu bazara koju organizujemo tokom proleća i tokom leta i sada smo ponovo došli na ideju da organizujemo ovakvu vrstu. Ovo je nešto neobaveznije zato što nije klasična razmena, dakle nema prodaje, već isključivo ljudi donose ono što im više ne treba, a može da bude korisno, a isto tako mogu da uzmu bilo šta što im se ovdje svidi i da ponesu sobom kući. Dakle, nije klasična razmena, već je baš onako spontano, dakle kako se desi u trenutku. Uglavnom ljudi više donose stvari nego što odnose, ali uvijek i nađu bar po nešto zanimljivo. 90% je to odeća i to uglavnom ženska, ima i dečije odeće dosta, nešto manje muška, ali eto ima i obuće, tako slične stvari. Originalno ideja o besplatnim radnjama se rodila u zapadnoj Evropi krajem prošlog veka. Besplatna radnja u omladinskom centru CK13 nastala je kao odgovor na sveprisutno štancanje svega u svim veličinama, bojama, oblicima i materijalima, što rezultira gomilanjem i zatrpavanjem stvari koje će na kraju završiti u kontejnerima, umjesto u nečoj sobi, polici, ormanu. U svetu sve zastupljeniji ovakvi alternativni ekonomski principi pokazuju nam da je moguća humanija ekonomija zasnovana na solidarnosti, samoodrživosti i najširoj mogućoj dostupnosti.